Psi, mačke, kunići, papagaji, to su najčešći kućni ljubimci u našim krajevima. Ali pored njih u našim domovima i iguane postaju sve češći sustanari. Da li se i sa iguanom možete šetati i maziti kao sa psom ili mačkom? Odgovor znaju samo oni koji ih imaju. Za ostale, evo nekih podataka o ovim veoma, bar na izgled, atraktivnim ljubimcima. Najčešće kod nas mogu da se nabave zelene iguane, koje su jako atraktivne, znači znaju da imaju i onako crvenilo po obrazima i na guši, intenzivne su zelene boje, fluorescentne zelene, znači ono što se vidi, što se kaže na slici, potpuno drugačije od onog što se vidi u prirodi. Mužjaci su naravno krupniji od ženke, sad kad su mladi teško se vide razlike, razlika između mužjaka i ženke, tek kasnije se mogu videti te razlike, znači mužjaci imaju one spinalnu krestu duž kičme, imaju izražene pore sa unutrašnje strane butina. Inače je vrlo zahvalan isto kućni ljubimac za vlasnike koji nemaju vremena za svog kućnog ljubimca. Pre nego što nabavite iguanu, obezbedite joj adekvatan životni prostor. Tu pre svega mislimo na terarijum dok je još mala, a kasnije i ozbiljniji kavez. Za podlogu joj možete postaviti piljevinu, šljunak, pa čak i zemlju. Ono što je jako bitno obezbediti iguani, pošto voli da se pentra, to su grane od drveća, isto je preporučljivo od grane voćnih biljaka, voćnog drveta, koje će naravno da se pasterlizuje pre nego što se ubaci u terarijum. Treba ga otkuvati par minuta, osušiti i onda tek staviti. Postoji specijalne grane koje su namenjene iguanama. Treba obezbediti grejač zato što zahtevaju određenu temperaturu i sredine. Ta temperatura je negde između 26 i 30 stepeni. Ono što je jako bitno za grejač, ne možete bilo koji grejač staviti. Mora da bude zaštićen da se iguana ne bi opekla, nanela sebi povrede, ostale i tako dalje. Jako je bitno da se obezbedi UV lampa, naročito kod vlasnika koji nemaju vremena da svoju iguanu sunčaju. Važan deo životnog prostora svake iguane predstavlja vazduh sa visokim procentom vlažnosti. U tu svrhu možete koristiti bazen sa vodom u kojoj će se iguana i kupati, a ukoliko ne možete da joj obezbedite bazen, postoje i prskalice koje orošavaju vazduh. O ishrani, ali i nekim zdravstvenim problemima ovih ljubimaca, pogledajte u narednoj emisiji Klinike Vet.